Lojzije Marcikić rodio se 23. avgusta 1913. godine. Nikad se nije oženio, a kaže da mu je najteže u životu padao težak rad. U životu dobro je bilo sve. Samo kažem, ima kad sam malo piješ, pa mogu ga raditi. Onda je to baš ne bilo zgodno onda. I prošlo je, prošlo je. Prošlo sve polagano. A sad je u redu, to nema nevolje. Nisam se ženio, nisam. Ja mama čisam. Dok je Daša. Nema nevolje. Najstariji sugrađanin koji je u dom smešten pre godinu dana, iako je nepokretan i slabije čuje i vidi, voli da se druži i prisustvuje događajima, pogotovo kada ima muzike. Uprkos svojim godinama, Lojzije je veoma komunikativan i voli šalu. On je jedan vrlo fin gospodin sa kojim je jako lepo sarađivati, jako lepo raditi. On nije zahtevan, zadovoljan je i zahvalan je za sve ono što se njemu učini, što mu se pomogne. Naravno da u svakom segmentu mu treba pomoć, ne može sam zbog slabijeg vida, slabije čuje, nepokretan je, tako da u svakom segmentu mu je neophodna pomoć. Ono što on voli jeste da prisustvuje organizovanim događajima, pogotovo muzikoterapiju, jako voli muziku, tako da se obraduje ovog momenta kada je čuo živu muziku. Gerontološki centar neguje tradiciju proslave rođendana svojih članova koji se organizuju jednomesečno, pa tako juče Lojzije nije bio jedini slavljenik. Prvo, znači, tog dana kada neko u domu slavi rođendan, mi ga posetimo i odnesemo mu čestitku i cvet, tako da ga, znači, obradujemo i za sam dan kad on slavi rođendan, a na kraju meseca svi oni koji su rođeni u tom mesecu imaju zajedničko slavlje i mi danas u domu za negu prisustvujemo tom zajedničkom slavlju. Možda smo na malo zanemarili, zapostavili ostale slavljenike, ali znači danas, osim Lojzija Marcikića, rođendan slavi još nekoliko stanara u domu za negu, tako da i oni su danas slavljenici.